Što se tiče učenika u mlađim razredima od prvog do četvrtog razreda, oni su svakodnevno bili u kontaktu sa svojim učiteljicama i učiteljima. Nije bilo problema što se tiče nastave. Jeste da su časovi bili skraćeni, ali naši učitelji i učiteljice su radili bez obzira na to što su iz ministarstva preporučili 4 plus 3 časa u toku dana, oni su radili sa obe grupe po 4 časa, tako da nisu dozvoljavali da deca iz te druge grupe budu malo zapostavljenija i da imaju manje vremena za nastavu. Čisto to su učitelji radili dobrovoljno, izgurali su to na svojim mišićima i plecima. Mislim da nije bilo ponekad dovoljno vremena za sve, za te neke dodatne radove, za van nastavne aktivnosti, što se i osjećalo i kod učitelja i kod učenika. Svi su oni nekako tražili minut više, pa su ponekad i duže ostajali u školu. Mislim da je to zadnja školska godina koja je protekla ovako, da ćemo s jeseni krenuti normalno u školu, već je veliki broj ljudi vakcinisan, tako da će najverovatnije i ta pandemija mnogo oslabiti. Mislim da je najbolje i za učenike i za nastavnike da se redovno krene od sledeće jeseni u školu. Mislim da je takvo mišljenje i ministarstva. Što se tiče plana upisa, za sada smo upisali u Pirotu 3 odeljenja i imamo đake upisane u svim izdvojenim odeljenjima. Sve će proteći u najboljem redu, neće biti nikakvih problema. Mislim da nećemo imati ni tehnološke viškove.